Thank you. I'm a modern man, a man for the millennium, digital and smoke-free, a diversified, multicultural, postmodern deconstructionist, politically, anatomically, and ecologically incorrect. I interface with my database is in cyberspace, so I'm interactive, I'm hyperactive, and from time to time, I'm radioactive. Slušate vašu omiljenu emisiju na talasima vašeg omiljenog radija. Naš specijalni voditelj danas je Rade Santrač. A naš specijalni gost je Ivan Zeljković, Zeka milioner, je li voditelj jednog od najpopularnijih kvizova na svetu. I kod nas, jeste. Želite li da postanete milioner? Pričamo o tome kako si ti smršao. Pričamo. Ali na početku zapravo pitanje kako si se i zašto si se ugojio? Kada si u stvari bio svestan da imaš ozbiljan problem? Pa kada sam se sveo na jedne jedine pantalone u koje mogu da uđem jedva, ono, da sednem, ali da me nažuljaju, nažuljaju, znači, ne žuljaju, nego nažuljaju, i da sam morao da šijem, recimo, odela, više nije bilo konfekcijskog broja, 62 i više, jako teško naći, i taj konfekcijski broj ubi, i onda sam morao da šijem odela, jednostavno, i znao sam, znam čovjek za taj problem, ali nekako ga potiskuje, nestaje na vagu, ne meri se i sve to. Traži krojačice jeftinije da prošire. Da. Pa ima tu za 50 dinara jedna žena, radi, ovako. Ne perem stvari, jer kao sužavaju se na prve šlanice, ne pravo sam stvari, ali krivio sam veš mašinu zato što ne mogu ništa da obučem. I posle svega toga što si se izdešavalo, jel, tih stvari koje si uvideo, kako si ti u stvari smršao? Misliš kako sam donao odluku da smršam? Upravo to. Pa debeli ljudi stalno donose odluke da smršaju. I danas, evo, ajde od ponedeljka ću, pa ne, neću od ponedeljka, nego od prvog, pa kad dođe prvi, evo, dobro, ja imam rođendan za vikend, posle tog rođendana i tako dalje. I stalno se nešto, da kažem, prolongira. Ali onaj neposredan povod da ja smršam i moj onaj kvrc, taj kvrc, to ću patentirati u srpskom rečniku kao reč za mršavljenje, kvrc. Bio sam na jednom divnom putovanju u Budimpešti i moj prijatelj Boris me pitao, čoveče, zašto ne smršaš? A ja mu kažem, misliš da je to lako, to je stvarno, da kažem, teška odluka. A on kaže meni, a šta kad bi snimili film o tome? Kako ti mršaviš? Odlična ideja. Nešto je odlična ideja, nego što je mene to iniciralo i to je bila ta kapisla da ja krenem zapravo u to mršavljanje. I tako je bilo. Kada smo se vratili u Beograd, kuc kuc, dobar dan, pravac teretana. U početku sam pomislio stvarno da će biti baš naporno da nas čeka paklin period. Nisam nikada sumnjao rezultat jer je on od početka pokazao jaku želju, ali je sigurno sa njegovom kilažom sa kojim je došao izgledao je poprilično onako zapušteno. Sam, ajde, gure. I got a personal trainer, a personal shopper, a personal assistant, and a personal agenda. You can't shut me up, you can't dumb me down, because I'm tireless and I'm wireless. I'm an alpha male on beta blockers. Imate ličnog trenera je dobar motivacioni faktor. I taj lični trener te zapravo motiviše da dolaziš na treninge. Još ako je neko potkovan znanjem kao što je Nikola, onda je to fantastično i zaista bi trebalo da daje rezultate. I tako krenem ja u teretanu i mislio sam time ću rešiti, da kažem, sve probleme. Međutim, ja sam vežbao, a sa druge strane krkao. Lako je tebi. Ja moram da sednem, da ispuštujem te ljude, da pojedem, da popijem.
Pa ne vredi da se krka i da se vežba. A znači, to je bio taj prelomni moment? To je bio prelomni moment i bilo ih još milion. Zapravo sam shvatio da ja zaista teško mogu da odolim iskušenju. Tamo kad sam bio, mnogo mi, sve mi je bilo onda dohvat ruke i mnogo mi je sve lako bilo da unesem, ne znam, ono, koliko je potrebno, ne znam, ako sam pojio jedno parče torte, koliko moram da vežbam da bi to istrošio, mislim, ono. A moraš barem 20 minuta, sad opet na traku. Za jednu? Za jednu, opet na traku da idem. I to ovog u pičku materiju. Ali recimo, desila se jedna zanimljiva stvar. Išli smo u pećinu i u toj pećini sa nama bila je jedna devojka koja pati od klaustrofobije. Ali, ne znajući da kažem u šta se upušta i kakva je pećina, jer smo mislili da će to biti onako turistički ono bilazak prošetamo kroz pećinu, zapravo se dogodilo da je ona morala da se provlači kroz neke sitne rupe, da se provlači, da testira svoju klaustrofobiju, svoj strah da testira. I to je za nju bilo iskušenje. Kada smo došli do krajnje tačke te pećine i kada više nije bilo nazad, znači morali smo da prođemo ili ne prođemo, naravno nije bilo rešenja da ne prođemo, ona je pobedila svoj strah, prošla kroz jedan jako, jako uzan prolaz i, da kažem, pobedila svoju klaustrofobiju. Ok, a šta je dole, da ti kava? Ok, bit ću ja tu. Ajde, dušo, nemaš problema, vidiš? Ide, samo ide. Ajde, Miloše, skloni se, samo da idem, znači, da vidim da ima mjesta. Znači, sad me ti još više paranojiš. To što vreme radi. Vidiš, tu ima koliko, koliko hoćeš. Koliko voleš. Hoćeš da ti malo iskopam ovo? Je li ima još neka ovaka... Ne, ovo je poslednja. Ako bude, znači, ja ću te prebiti, majke. Pa probat ću. Ajde, nije Mina napravila pećinu. Pa nije Mina, nego me ubeđuje tako, znači ne razumemo što se znači. Šta? Nije, bote sad sam... Ajde, nema veze, samo... Miloš, ajde sad se pomeri. Ajde, hoću budem ovdje... Ajde, može sad izi. Ajde, Mina, sad se i ti pomeri. Ti praktično ne moraš ništa da radiš. Ovde moram da ti stojim jer je jako klizak. Ajde, raščistio sam ti kamer. Slobodno, nemaš ništa da sad će da te koči. Sedi na dupe i polako klizi dolje. Imaš ovdje dve meni noga da se uhvatiš rukom. Levom. Laganica, nema problema. Nastani nogu ovdje. Ima mjesto, pogledaj koliko je dvorana. Te dušo zeka prošao onaj. To je. Kad prođe Miloš, i Miloš nije toliko mali kao što izgleda. Na. To godište je volao Gabri. Samo da dam jednu izjavu za film. Ako je ova devojka ovdje pobedila sebe, ja ću skočiti za vijelom. Toga! Bravo, care, pazi ovo! Ala, lažem, brate, tu sve ti mi kažem. Evo jednu se. Tu sam zaista shvatio da bi pobedili svoje strahove, morate da se suočite sa njima. I ja sam mislio da sam izlečen, da sam pobedio ta iskušenja i da nisam morao sam sebi da udovoljavam stalno. Međutim, i naravno, odmah si naleteo na Minu. Naleteo sam na Minu, od svih ljudi, ja ne mogu da verujem, moj lični trener ide sa tanjirom prasetine, ide i nudi. I nestaje, dok se ne pojede. Pa kako da odolim? Dekane, već. Dekane, već. Pojaderic. Pazi iskušenje. Pazi iskušenje, brada. Pa ne, ja u principu ovo ne volim. Ali pošto je Božić. Pogledaj dulevo. Zadnje, evo ga Nikola. Nikola, sutra ću da... Sutra ću ovu teretani samo da se isforsiram! A ja sam gladan, već. Da bacam, već. Da, pa to je pravi primjer.
Znači, to je baš pravi primjer. Čovjek je nešto radio, ceo dan, 5 sati je išao u neku rupu dole, zavlačio se, nije znao da li će da se izvrati živi ili neće. I sve to u svrsi, eto, nekog outdoora, da ima još neku aktivnost pored. A on izađe gore i jedva je dočekao oval sa pečenjem koji smo prethodno doneli, baš da vidimo da li će da poklekne ili neće, ali ajde, eto, i to je u sklopu neke šale, pa eto, bilo je zanimljivo i vidjeti reakciju. To smo i hteli da vidimo, u stvari, kako će reagovati. Čekaj, nadam se da si posle svega toga shvatio da je problem u stvari mnogo ozbiljnije, da je u stvari problem u tvojoj glavi. Upravo tako, i kad je problem u glavi, onda posetiš stručnjaka za probleme u glavi. Osetio sam grižu savesti i sad razmišljam, je li to normalno ili nije normalno, mislim? Sasvim je normalno. Ali je jako bitno da možda upravo plastično to shvatiš kao da to zaista jeste bolest zavisnosti, kao što je alkoholizam, kao što je i zavisnost od psihoaktivnih supstanci i tako dalje. Dakle, to je nešto što je van tvoje kontrole. Ko je taj koji je odgovoran za moja osjećanja, moje misli i moje ponašanje? To znači da si bio zavisnik. Upravo tako. Bolest zavisnosti od prekomernog uzimanja hrane. I to sam imao. I valjalo je to rešiti. Ali ono što je isto zanimljivo, recimo, to zadovoljstvo hranom. Dakle, ostaneš sam sa sobom i jede ti se nešto. Dakle, negde je to neka unutrašnja praznina koja pokušava da se popuni. Ajmo ovako, osjećaj gladi je funkcionalan, dakle, dete ima osjećaj gladi, plače, jede, zadovoljeno i tako dalje. Apetit, sa druge strane, je psihološka karakteristika. Dakle, to je naučeno iskustvo koje je nastalo kada se vezao osjećaj prijatnosti od hranjenja. Moje pitanje je zapravo, šta mi je činiti? Koja je to magična reč ili šta je to magično mogu da uradim da se izborim sam sa sobom? Ne mogu da ti dam čarobni štapić. Dakle, ne mogu da ti dam magičnu reč, sad dođeš kući, tri puta odbajaš i nešto se desi. Znam da ti to treba, ali toga nema. Dakle, upravo i to jeste jedan od tih principa realnosti. Nema magične reči. A rešenje je zapravo bilo u tome da obratim pažnju na to šta jedem, kad jedem i koliko jedem. A ono što je najbitnije, da ne budem gladan. Kako to, da ne budeš gladan? Kako si to uspeo? Pa glavna stvar kod svake dijete jeste da zapravo ne smeš da budeš gladan. Jer kad si gladan, onda se razvališ od jela. A ja sam imao tu sreću da sam upoznao ljude iz protekala, otišao tamo na pregled i obećali su mi da ću smršati, a da neću gladovati. I ja sam automatski pristao na sve to. Treba da budemo svesni da gojaznost nije debljina, ako se vidi s polja. Nije samo debljina, jeste i to, ali je u osnovi jedno bolesno stanje. I kao tako, znači, to stanje treba da se poveri lekarima na lečenju, jer sam čovjek nije sposoban da se leči. Ja sam mislio da je to rešenje problema i krenuo sam. Međutim, opet sam padao iskušenje i kršio sam to što sam bio obećao i dogovorio, jer to je to tako bolest zavisnosti. Pa treba da uzme to što je jače od njega i treba da uživa u tom momentu. To uopšte nikada nas to ne ugoji. Taj izazov jedan nas nikada neće ugojiti. Ako mi imamo pravilan način ishrane, imamo neke ustaljene, korektne navike, otići na jednu slavu, na jednu svadbu ili na jednu proslavu i jesti što nam pada na pamet, nas neće ugojiti. Ako sutradan već znamo šta je naš doručak, šta je naš ručak, naša fizička aktivnost. Tako da nije život ostati na dijeti. Znači, imamo svi te momente kad hoćemo da jedemo šta nam se dopada, ali ako je to svaki dan, to je već problem. I bilo mi je mnogo žao, jer tolike ljude sam ispalio, tolike ljudi koji su stali iza mene sam razočarao. Što znači da se i autor dokumentarca na kraju razočarao? Pa zapravo on se jedini nije razočarao. Ja znam, treba da ne znam, iskreno ti kažem, ne znam, lupo mi sada stanem i
a opet sa druge strane nema kada stigne, znači to je jednostavno foranje. Slušaj, slušaj, nemoj da se brineš što se tiče filma. Mi film možemo da završimo i kako nisi uspeo. A raging workaholic, a working rageaholic, out of rehab and in denial. I sad u drugom periodu, u drugom tom ciklusu treninga, onda kreće organizam da procentualno više troši masti nego vode. I sad isto treba biti uporan, i sad u principu treba taj finiš i najviše treba vremena i strpljenja da se odradi. Što ne sumnjam da će da završi. Kad je već dovde došao, sada zaista nema više potrebe da ne nastavi dalje i da bude uspješan u tome što je krenuo. Ja mislim da se tada desio onaj pravi kvrc i da sam imao sve uslove da fantastično smršam i da konačno budem zdrav i da lepo izgledam. E, tu je krenulo onda sve. Iskrena po protokolu, uz poštovanje svega što mi je rečeno, shvatanje od toga da moram da se klonim nekih rizičnih socijalizacija, kako mi je Maša rekla, znači da se odnosim prema mom problemu kao bolesti, i ono što je takođe mnogo bitno, to je trening. A meni je jako bitno bilo za trening motivacija. I shvatio sam da zapravo da su motivacija ljudi. Ljudi koji će ići sa tobom ili biti uz tebe u trenucima tvog bavljanja rekreacijom, tvog bavljanja zdravim životom. Jer čovek je socijalno biće, on nije stvoren da živi sam, da bude sam, da sve radi sam. Ne, nego sve u nekom društvu. E, upravo to. Ja sam prvo krenuo tenisa, odem na MTN akademiju i kažem, hoću da učestvujem na ITF turniru. I zaista sam učestvovao na ITF turniru. Onda sam otišao na triatlon, jer takav čovjek kao ja, koga interesuje mnoge stvari, hoće da pliva, hoće da vozi bicikl, hoće da trči. I onda sam to vezao u jedan sport koji se zove triatlon. I moj dragi prijatelj Dimitris mi je predložio da odem u Atinu na jedan triatlon koji sam ja odradio. 750 metara plivanje, 20 km bicikl, 5 km trčanje. Bilo je fantastično i to mi je dalo dodatnu motivaciju. Takmičenja su mi dala dodatnu motivaciju, ali da bi se spremao sa takmičenjima moraš to da radiš sa ljudima. I za ljude, u smislu nekog nadmetanja, ali tako, borbe protiv samog sebe. E, onda sam, kada sam došao sa tog triatlona potpuno motivisan da još više vežbam, upoznao sam Ognjena Stojanovića, našeg najboljeg triatlonca s kojim sam i trenirao. Pa sam onda otišao na plivačke treninge u plivački klub Plivačke avanture, gde sam imao stalno budno oko mog trenera Dragane, koja je apsolutno želela da ispravi moj stil i da me nauči, što ja mnogo volim, da u svakom sportu budem, ono, da ispravno radim. Kad je Zajkova došao naš klub, mi nismo očekivali puno od njega. Svi mi, kad kažem mi, mislim i na plivače koji su bili tu i trenere. Međutim, on se pokazao kao ima velike ambicije, savladio sve četiri tehnike i postigao veoma dobre rezultate. Čak ima ambicije da ide na evropsko i svetsko prvenstvo ove godine u Eindhovenu i sledeće godine u Kanadi je svetsko prvenstvo u Montrealu. A da malo ne poteruje? Pa ne bi rekao, pošto mu jako dobro ide. Zatim sam krenuo sa Miroslavom Bozarom da vozim bicikl koji mi je tu ispravljao tehniku i motivisao me da idem dalje. Sa Darkom Savićem, rekreativnim maratoncem, sam išao na trčanje i stalno trčao više i stalno trčao dalje i stalno sam pomerao te neke svoje granice. Konstantno sam bio na nekim takmičenjima, takmičenju u plivanju na Vračaru, pa zatim Memorial Duška Radovića, krug oko Ade, pa sam na kraju zaista u grupi ljudi, recimo ima jedna grupa na Facebooku koja se zove Ekipa za trčanje, pa ti nemaš nekog s kim trčiš, ti napišeš na toj grupi, trčim na Adi kod rampe u toliko i toliko sati, tim i tim tempom,
toliko i toliko, jedan krug, dva kruga ili tako dalje, i onda ti se ljudi pridružuju. To je bilo fantastično, ljudi samo dolaze, vežbaju zajedno i u grupi je sve mnogo lakše, sve brže prođe i imaš neku motivaciju da nekoga juriš, uvijek ima neko brži, pogotovo od mene, koga bi trebalo da jurim. Tako da je to sve krenulo super, imao sam čak i neke ekstremne treninge, 18 km, 19 km, dva kruga oko Ade. Zapravo ta nova socijalizacija mi je pomogla da još više vežbam i da mi ti ljudi... Slušaj, recimo, kod te socijalizacije kad smo, imam ovu narukvicu, ja otrčim svoje, izvadim ovo, sinhronizujem sa kompjuterom i ubacim to i onda moje rezultate objavim na Facebooku i Twitteru. I sad nekima to izgleda čudno ovako ili onako, ali meni je to bila motivacija. Jer kad napišeš ljudima pretrčao sam 5 km za 20 minuta, ne možeš sutra napišeš pretrčao sam 4 km za 20 minuta ili 20 minuta. Ne, nego mora da ideš dalje, jer koliko god ljudi da te prati, 100, 200, 50, 20, 5, nebitno, prate tvoje rezultate i to te dodatno motiviše. Ta socijalizacija kroz Twitter, Facebook, društvene mreže i deljenje podataka sa Nike+ narukvice zapravo me motiviše da idem dalje. Ne možeš da daš manje rezultat nego što si imao ranije. Pa recimo bicikl, slušaj, nosio sam bicikl na more i vozio sam do plaže 22 km svaki drugi, treći dan, 22 km, ono prži sunce, svi me gledaju ko ludaka, a ja vozim bicikl, pripremam se, jer znam da se pripremam recimo za taj triatlon. Ta takmičenja su jako, jako bitna stvar. Bio sam na plivačkom takmičenju, čak sam držao sam neke, nisam ja držao, nego sam učestvovao u nekim ekstremnim, za mene ekstremnim treninzima, dva kruga oko Ade, trčao sam polumaraton, 21,1 km u Novom Sadu, reciklaži polumaraton. Samo trenutak. 2 sata i 34 minuta. Čekaj sad, pošto ja više ne mogu te pratim. Kako te je pratila ekipa filma? Pa, kroz moj blog, kroz fotografije, imali su informacije, nisu ni mogli da me prate, to su stvarno svakodnevni treninzi, nekada i dva puta na dan, ali sustigli su me na polumaratonu u Novom Sadu. Krenuli smo u Novi Sad na reciklažni maraton gde ću ja pokušati da prvi put u životu pretrčim distancu 21 km, odnosno polumaraton. Krenuli smo sa mojim prijateljem Darkom Savićem, koga sam upoznao sasvim nekim čudnim spletom okolnosti, zahvaljujući mom prijatelju Vojne Deljkoviću. No, Darko je maratonac. E sad, on se uvek nasmeje kad ja kažem da je on maratonac, zato što je on rekreativni maratonac. Svakako, ja pripadam jednoj odvojenoj sekciji ekipe za trčanje, koja se zove Pužići, koju sam ja tako nazvao, zato što Pužići najsporije trče. Čovjek žrtvuje za mene. Ovo je bio transfer za sekciju Pužić. Najjači transfer u ovoj sezoni. Darko Savić. Ispunio sam dva od moja tri stalna cilja. Jedan je da završim uz poštovanje svog tempa. Uradio sam. Drugi da ne budem poslednji. Ušao sam sa Darkom u cilj. Treći nisam ispunio. Malo me boli levo koleno, ali mislim da nije ništa strašno. Problem
sa vezama kolena. Bočne veze su stabilne, ali imate delimično pozitivan znak da se zaista radi o oštećenju prednje ukrštene veze. To možemo delimično da objektiviziramo ultrazvukom. Skoro sigurno ćemo morati uraditi magnetnu rezonancu. Nagrilovanje već je. Nagrilovanje, to. Cyber Z. Zato je numer 5 najprošao. Zeka je kod nas došla nakon istočnog maratona, 21, nešto kilometara, sa verovatnom i očiglednom povredom kolena. U okviru naglog mršavljenja, u okviru tih godinu dana od kada je krenuo sa režimom ishrane, režimom gubitka kilograma, javlja se weight loss sindrom koji je otprilike striktno vezan za vezivna tkiva, masna, potporna tkiva, tkiva na koje se pacijenti oslanjaju. Nakon ovako značajnog gubitka kilograma, veoma je bitno napomenuti da se ne izlažu pacijenti koji su, odnosno osobe koje su izgubile toliko kilograma, ekstremnim naporima, da ne idu u preterano vežbanje, da ne bi došlo do side efekata takvog jednog stresa na organizam. I čekaj, povredio si se. Posle svega. Pa da, jednostavno hrskavica mi nije bila dobra, ali povreda je manji problem. Problem je mnogo veći nastao, a to je overtrening. Overtrening? Overtrening. Aha, koliko shvatam. Dakle, bio si u jednoj zavisnosti, da? Jednu, to jest tu prvu si izlečio tako što si ušao u drugu. Tako nekako biva i onda je naravno negde logično bilo da još jednom posetim Mašu. Meni je to problem jer ja ne želim da budem zavistan ni od čega, pa ni od treninga. Dobro, to je sad malo filozofsko pitanje, mi smo svi zavisni od života, hrane, vode i tako dalje. Znači nije poenta samo to ne biti zavistan ni od čega. Poenta je da u onom trenutku kada si ti postao, da tako kažem, zavistan od hrane, tebi je nešto falilo u tebi, unutra, nešto je falilo. Ti si to nešto ispunio hranom. Onda si izbacio hranu, uveo si fizičku aktivnost koja stvara endorfine i tako dalje. I ono što se vrlo često događa, to je upravo ta pojava koja se zove overtrening ili ti, jel, zavisnost od fizičke vežbe. Koja, znači, ima svoje pozitivne strane, ali naravno svako preterivanje donosi sada onu lošu stranu, a to je upravo ono što se tebi dešava, povredio si koleno i tako dalje. Kako da izađem iz toga? Ne želim da budem zavisna. To je ono što te pitam. Šta si novo naučio o sebi kroz ceo ovaj proces? I read junk mail, I eat junk food, I buy junk bonds, I watch trash sports. I'm gender-specific, capital-intensive, user-friendly and lactose intolerant. Ajde, radijska emisija je. Čekaj, da pustim. Ivan Veljković. Meni je ovaj deo super sa Mašom. Ali, jeste, meni je mnogo pomogao, zaista. Nadam se da je to i za tebe. I da si sad počeo zdravo i da se hraniš, odnosno da si rešio tvoj drugi problem. Odnosno da ga rešavaš. Rešavam, volim ja da jedem i što je zdravo i što nije zdravo i što ono, volim da pojedem, ne znam, i kobasice i paštete i viršle i sve to. Ali, paštete? Da. I viršle? I viršle, pa volim. A kako možda napravite kilogram viršle da košta 175 dinara ako kilogram mesa košta 400 dinara? Govorimo i unećem butu. Pa može ako ima 10% mesa. Šta je onih 90% bolje da vam ne kažem? Jer nikada ni jednu viršlu ne bi skuvali svom detetu. Niti bi je dali svom kućnom ljubimcu. Znate, nezdrave proizvode imate svuda oko nas. Imate viršle ili hrenovke koje sadržavaju 46% moma. Mom vam predstavlja mehanički otkoštano meso. Zadatak tih mašina je da skinu ono malo mesa što je ostalo na trupu. Međutim, onda se moderna industrija mesna
i klanična industrija dosetila, pa što ne samiljimo sve te kosti i kreste i nogice i krila od kokoške i lepo to sve samiljimo i tu emulziju stavimo u hranovke. Dakle, to je jedno zlo moderne industrije. I naravno, da se to sve odražava na hormonalnu ravnotežu čoveka i vi nemate više jednu gojaznost koja je posledica, ajde da kažem, imali smo turneju, bili smo na 10 slava, pa ajde malo da povedemo računa da vratimo ono što smo dobili. Tu nema vraćanja. I bought a microwave at a mini mall. I bought a minivan at a megastore. I eat fast food in the slow lane. I'm toll-free, bite-sized, ready-to-wear, and I come in all sizes. A fully equipped, factory-authorized, hospital-tested, clinically proven, scientifically formulated medical miracle. I've been pre-washed, pre-cooked, pre-heated, pre-screened, pre-approved, pre-packaged, post-dated, freeze-dried, double-wrapped, vacuum-packed, and I have an unlimited broadband capacity. Okay, sve ja to znam. Da je to ovako ili onako. Ali to je jednostavno nešto što protiv čega mi ne možemo da se borimo. Pa to možeš. Je jednostavno kako? A možda se boriš da ga da jednostavno ne kupuješ. Ako pogledate statističke podatke od pre 50 godina, vitaminska i mineralna struktura voća i povrća od pre 50 godina i danas je potpuno promenjena. Vi danas nemate ono što ste nekad imali u voću. Da ne govorimo o ukusu. Siguran sam i tvrdim neopozivu kao nutricionista da nam Evropska unija donosi gomilu nekih ograničenja koje uopšte nisu dobre za kvalitet ishrane. Od kodeksa alimentariusa, genetski izmenjene hrane i potpuno nove palete pesticida i herbicida koji su naravno neophodno potrebni da bi povrće i voće raslo u onoj veličini koju ljudi žele da vide. Kodeks alimentarius je skup pravila po kojima morate da se ponašate kao proizvođač. Znači, vi morate po kodeksu alimentariusu da dokažete da je čaj od nane dobar, da je čaj od kamilice dobar. Vi morate da dokazujete kliničkim istraživanjima da je to dobro i da to izaziva blagodet u organizmu. Naravno, ta ispitivanja su skupa, sva klinička istraživanja nose sa sobom ogromne troškove, i na taj način je favorizovana farmaceutska industrija, a minimizirana industrija prirodne medicine, prirodne hrane. Da, ima i zamena za to, ima zdrava zamena za paštetu i za viršlu. Pa dobro, ali sad svi će da idu da zdravo zamenjuju. Bar da pokušaju. Evo, ti si pokušao, pa tu si negde na granici. Pa nisam na granici zato što smatram da možda je to rezultat, da kažem, svega i rezultat mašine poslednje terapije, svih terapija sa mašom, zapravo da se čovjek mora umereno baviti i sportom, umereno obraćati pažnju na to šta se jede i kako se jede, ali jednostavno ne treba preterivati ni u količini kada se mnogo nešto radi ili kada se malo nešto radi ili u svakom slučaju treba biti umeren. Ja bih samo umereno, odnosno potpuno izbacio otrove. Pa ja bih izbacio otrove, ali onda nemoj da živiš. Nemoj da izlaziš na ulicu pošto ima puno auspuha koji izbacaju ugljen monoksida, tako? Ugljen dioksid. Ima, ne znam, svugde oko nas su otrovi, ne možemo da ne živimo. Naravno, ali bar... Ali možemo umereno da vodimo računa o tome. Možemo bar da se hranimo bez otrova. E, to je ono što bih ja... Jeste, ali si završio malo pre obrok sa otrovom. Jel jesi? I uzeo zeolit. A, dobro. Na taj način se boriš. Svako ima svoj način. Svako ima svoj način. Jeste, jeste. Sve o svemu. Ne tako davno bio sam jako bolestan, a sada sam zdraviji nego što sam ikada bio. Morao sam iz početka da naučim da jedem, da treniram, da hodam, da dišem, da živim, da spavam, da odmaram, sve. Ja jesam Zeka milioner, ali ne zato što sam vodio kviz. Želite li da postanete milioner, najpopularniji kviz na svetu? Nego zato što sam na vreme shvatio da je život lep i da imam milion razloga da budem srećan. Svi smo mi ljudi, ali
je danas teško biti čovek. Sa nama je bio Ivan Zeljković, Zeka milioner, ne zbog para, već zbog iskustva i saznanja da je pobedio najgoreg neprijatelja, samog sebe. Ne menjajte stanicu, promenite život. Thank you.